Pogledaj samo koliko đubreta rasutog naokolo. Ali đubre je samo đubre. Samo treba da se počisti. 1, 10, 100. Vidi ti sve te nulice! Sve što ja mogu da uradim je da stojim i gledam. To je tako frustrirajuće. Otvorite oči, ne gledajte ga u oči. Slušajte me oboje, šta god da se desi, nemojte gledati. Ako vam se pogledi sretnu, gotovi ste. 409, 410, 411, Još neko je ovde. 412, 413, 414, 4... Znam da nije impresivno kad tip beži od devojke, ali ko je ikada rekao da sam ja impresivan? Moram da kažem da je ovo do sada razočaravajuće. Mislio sam da će do sada da nas presretne barem nekoliko sileđija. Nisam očekivala da će da bude ovako. Poslednji zvuk koji ćete čuti. Zvuk propasti vaših planova. Hej, Da? nisi povređen, zar ne? Kukavice. Istina je. Ja nemam predstavu kako je. Imati roditelje ili brata. Odlazi. Ti me u ovom trenutku ne zanimaš. E pa počeću da te zanima. Pokreni se, pokreni se, pokreni se. Nisi više dete. Razmišljaj pre nego što kažeš. Priznaj da si previše hteo. Nekada je bolje pobeći. Klinci misle da je život tako lak. Zato stalno pričaju o svojim snovima. Zato su tako dosadni. Ups, izvinite. Trebalo je da budem tip koji ne želi da se meša. Čini se da nisam baš ono što ste očekivali. Pogledaj me, beskoristan sam. Sve što uradim pođe naopako. A on je to rekao i bio je u pravu. Bolje bi bilo da sam mrtav. Vidim da još glumiš budalu. Uvek si bio smešan, ali ovog puta si prevazišao sebe. Jednom sam sve izgubio i više to ne želim da mi se dogodi. Nikada, nikada više. Pustio sam kandidata koji nije odgovorio ni na jedno pitanje tačno. Još jednom. Samo još jednom. Poslednji put. Želim da se te reči obistine. Veruj mi, uvek sam imao dobro oko da otkrijem talenat. Ali on, jedino što vidim je bljutavi mediokritet. Šta hoćeš ti, pecunjavi? Šta je ovo što osjećam? Ovo je loše! Gazi, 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 gazi! Gazi, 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 gazi! Čoveče, kakva paljevina. Terao nas je da čekamo kao da je car univerzuma. Ha! Dakle, ipak si odlučio da se pojaviš! Požuri i umri ti sasušeni matori lešinaru. Poštedi se muke.
sam oblak. Da samo lebdim, da idem tamo gde me vetar nosi. To je moj stil. Nisam ja za sav ovaj trud oko svačega. Vidim da si dobio nešto novo. Kako ti zavidim na toj sudbini? Ne sećam se da si to imao kada smo se poslednji put videli. Zar ne? Vidiš, imati keca u rukavu je dobro, ali 2 keca su bolja. Bol je bol, kako god ga nazvao. Osjećaš li ga manje ako sebe ubeđuješ da nije stvaran? Samo još 71 sat, 59 minuta i 59 sekundi ovoga. Samo sekunda je prošla. Ljubomorna, jel to? Ne možeš da mi oprostiš, zar ne? Što sam te iskoristio i odbacio.